Nisam sigurno predsjednikov prijatelj, idem na slepa pa šta bude. Sí, ellos son de Serbia. Sad ih snimam na Kvarno, okrenuo sam kameru pa da vidim šta će da bude, čekam samo dozvolu. No es permitido grabar por seguridad. Dalje ne može. Kako za koga? Podemos entrar. Pues no creo. To je to. Oh, es loco, Dobro, samo nas je upozorio. Hola chicos. ¿Qué tal? Bien. Bien. ¡A los entonces! ¿Qué es esto? ¡Uy! Hola. Buena. Vi morate shvatiti i dalje taj njihov strah i dalje su onako suzdržani, ovako beže kad me vide. Ali sigurno sam im jako čudan u ovom okruženju. B! Ah, tu nombre es B! Ah, muchas gracias, B! Con suerte, boje! Subscribirse! Ah, gracias! Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u. El Salvador, zemlja u kojoj su bande decenijama vladale ulicama, a strah ulazio u svaki dom. MS-13 i Barrio 18 bile su paralelna vlast. Određivale su ko sme da živi, da govori, da ćuti. Država je gledala sa strane dok su nestanci, iznude i zastrašivanja postajali svakodnevica. Čitavi kvartovi bili su pod opsadom, zatvoreni za spoljni svet. Danas mnoge vođe završile su u mega zatvoru Sekot, simbolu nove državne sile. Ali tragovi prošlosti nisu nestali. Ulazim u četvrti koje su držali MS-13 i Barrio 18, gde je tišina i dalje glasnija od pucnja. Ovo nije priča o kriminalu. Ovo je priča o onima koji su ostali. Iza mene su dani snimanja i istraživanja, kroz zone koje su godinama bile pod kontrolom najopasnijih bandi, razgovori s ljudima koji su preživjeli najgori period u istoriji zemlje i hod kroz mesta gde je strah do juče bio svakodnevica. Fali mi kraj priče, a zamisao je da to bude u čuvenom mega zatvoru Sekot. Problema ima mnogo, jer nikakav odgovor nisam dobio sa brojnih adresa na koje sam slao zahteve za snimanje ovog dokumentarnog serijala. Nemam šta da izgubim, pa ću probati na sve načine da dođem nekako i do tamo. Ali pre toga, danas imam još jedan zadatak u San Salvadoru. Ulazak u Tutuničapu, nekadašnji epicentar trgovine narkoticima i obračuna pod neprekidnom kontrolom bande. Do pre samo 2 godine na ovom mestu ne da ne bih mogao da budem, nego ne bih smeo da priđem ovom kraju, s obzirom da je ovo bilo narko leglo. Ovde se prodavala droga u enormnim količinama, ovde je glavni distributivni centar bio droge u čitavom San Salvadoru. Inače stojim ovde neke 2,5 sata, jer sam čekao odobrenje policije da uđem ovde, jer ne može naravno svako ovde da uđe, bez obzira što više to nije toliko opasno kao što je bilo pre 2 godine. Akcija države trajala je nekoliko meseci, potrebili su i vojsku i policiju kako bi bukvalno istrebili sve kriminalce iz San Salvadora. Za nekoliko meseci uhapšeno je blizu 60.000 kriminalaca i gotovo svi se danas nalaze u zatvoru koji nosi naziv Sekot i iz koga neće izaći nikad. Tako je rekao predsjednik, nisu moje reči. Idemo da vidimo kako izgleda život danas, posle 2 godine, u jednom od najopasnijih geta San Salvadora. Ono što sam pričao, kao što vidite na samom ulazu u geto se nalazi policija, kontroliše sve, a ne samo da su na samom ulazu, već ih ima oko samog geta, čisto predostrožnosti radi. Glavni razlog zašto sam došao ovde je taj da prikažem kako izgleda jedna zajednica koja je oslobođena
više decenijske torture kriminala i pre svega droge. Jedna dugačka ulica i ispresecano je ovim prolazom. Ima na desetine tih prolazi, samo možete da zamislite na koji način su mogli da se skrivaju i da cirkuliše droga. Sad je sve opušteno, evo, deca se igraju. Hola, chicos! Hola. ¿Qué tal? Bien. Bien. Sí. Igraju, živaju se. Prosto se vidi ta razlika koja je danas prisutna ovde. Ljudi su se oslobodili torture, straha, kada su vladale bande i kriminalci. Ono što je bilo meni jako zanimljivo kada sam pričao sa policijom dok smo čekali dozvolu da uđem na ovo mesto je to što pitao sam im dobro, pošto je bila velika akcija policije i vojske, da li sada trenutno u ovom naselju ima više muškaraca i žena, rekli su mi da ima mnogo više žena, što vam dovoljno govori o tome koliko je policija delovala i koliko je njih uhapšeno. Naravno, nisu hapšeni samo muškarci, hapšene su i čitave porodice ili familije koje su imale bilo kakve veze sa kriminalom. Oni su svi sad nasmejani, srećni, zato što konačno mogu da žive u nekom normalnom okruženju. Koliko god vam se ovo činilo da je neko loše okruženje ili da je se ovdje uslovi da život katastrofa, možete zamisliti kako je to bilo ranije, sada se bolje. ¿Qué es eso? ¿Es plátano? Esta es yuca, estas son empanadas de plátano, estas son pasteles con verdura de carne. Ah, sí? Ajá, y esta es yuca. Oni mnogo jedu ovde prženo, u suštini oni samo jedu i prženo i to vam je kada živite u siromašnoj sredini, morate da jedete ono što će da zasiti. Tako da oni u dubokom ulju to se prže i ono što ona meni pokazivala sada bukvalno za $1 možete pola ove tetke da uzmete. A sa druge strane ovde je reka. Rekli su mi da je ova reka bila idealna za beg. Kada god je policija dolazila ovde i kada god su pravili neke akcije, oni su bukvalno iz ovog geta bežali preko ove reke, odlazili su dalje, imali su sve mesta da se skrivaju. I zato je i locirano ovde. Ovo mesto nije mnogo veliko, ali je idealno za ono što su radili do 2022. Ne razlikuje se mnogo od ovih favela u kojima sam bio po Južnoj Americi. Favela. Da opet neki kažu, ne, favela je samo u Brazilu i sve to. A kad bi rekao Barrios, to je jedini naziv za ova mesta koja se nalaze po centralnoj Južnoj Americi, onda bi neki rekli, a jeste Barrios, to je neki geto ili favela, tako da ću od sada koristiti univerzalni naziv geto favela kada sam u Latinskoj centralnoj Americi. Svuda su rešetke, ne postoji ulaz koji nema rešetke. I dan danas, morate razumeti, s obzirom da su ovi ljudi decenijama živeli pod torturom, nisu mogli da promale glavu iz svojih kuća. Hola! Pite se, dakle ovaj. Hola, ¿qué tal? Malo spavaju. Ja sam ubeđen da sam jedan među prvim strancima koji je uopšte kročio u ove gete nakon te 2 godine, s obzirom da oni su imali jako tešku istoriju. Znači, oni su od 1980. do 1992. imali građanski rat, od 1992. do 2022. godine su imali te bande i kriminalci koji su vladali ovim getima. Tako da oni tek od pre 2 godine konačno na neki način žive slobodno. Ima i mnogo policije u okruženju i ovde nema nikakvih incidenata. Postoji delikvencija, ali kao i svim drugim državama, ne u tolikom broju kao ranije, ali morate shvatiti i dalje taj njihov strah i dalje su onako suzdržani i ovako beže kad me vide. Ali sigurno sam im jako čudan u ovom okruženju. Ovde je bukvalno kada pomislite da nema dalje i uvek se nađe neka uličica koja vodi dalje, računa se na njih 10.000. Hola, chicas! ¿Qué tal? Bien. ¿Jugar? Oh, bueno. Buenas. Buenas. Drago mi da vidim taj osmeh na licima ljudi i neverovatan je taj neki osjećaj kada posle toliko vremena nečega loše što vam se desilo u životu, makar imate tu opciju da se smete ako ništa drugo i da imate razlog za smeh, što u suštini je i poenta života. Kad god imate razlog da se smete, ne treba ništa više. Znači da ste srećni. A ovi ljudi definitivno zaslužuju da budu srećni posle svega što su doživjeli. Pomislite, ovde nema ništa.
pogledajte moje leve strane. Nema ništa, zidina. Pravo, nema ništa. I onda odete desno. Evo. I sad zamislite, svaka kuća ima psa. Evo, ovdje odmara. Već počinje sad. Sad na prvim dalje zaključano. Nije zaključano, neću ga dirati. Dobro, samo nas je upozorio. Ajde, dođi, ajde, ajde. Ajde. Una foto, ajde, foto. Ajde, dođite vi, foto. Ajde. A? Evo. Evo vidi kako se ispali su. Evo. Ha? Jeste svi vidi? Ćao. Ajde, sad svi una foto. Ajde, dođi ovdje, stani ovdje ovako lepo, ajde. A moraš da mi otključaš, ne znam koja ti je lozinka. Kontrasenja. Uno, dos, tres. Ajde. Ja, hoćeš i ti? A? Ajde, dođi ti, ajde. Ajde, dođi, kad se slikamo već, dođi. Ajde. Bueno. ¡La que hay la guapa! Neće ona, čovječe, pusti. Gracias. ¿Cómo se llama? Mi nombre es Andrés, ¿y tú? Trajina. Regina. Oh, Regina, como Regina. Ah, kao kraljica. Muchas. ¿Ustedes son youtubers? ¿Youtuber? Sí. ¿Cómo se llaman? Andrés. No, en Evo sad ću YouTube. da imam, evo sad nove. Daj me ti napišem. Evo vidite kako možete da gradite svoju zajednicu na društvenim mrežama. ¿Dónde está YouTube? ¿Verdad que usted es de Tailandia? No, de Serbia, es un país de Europa. 14 horas de avión. Sí, eso es yo. Suscribirse, gracias. Gracias, što imam još jedan follower sa ovdje u San Salvadoru, mislim da je jedina. Gracias, adios. Djeca su uvijek presotka i uvijek na bilo kom mjestu da sam uvijek promene čitav koncept svega. ¿Qué tal, hombre? Oh, no tú, bebé. No tú, bebé. Bebé. Hombre o niño o niña. Macho. Macho, ¿cómo te llamas, macho? No tú, bebé. Bebé. ¿Es tu perrito? ¿Es tu perrito? Papi. Wow, što imaš super. To ti je baš dobra igračka. Mi nombre es Andrés, ¿es tú? ¿Andrés? ¿Es tú? No habla, ¿eh? B, tu nombre es B. Muchas gracias, B. Con suerte, bue. Hola, amigo, ¿qué tal? Na svakom ćošku se nalaze i vojska i policija kako bi čuvala ono što su napravili pre 2 godine, to je mir u ovom getu ovdje. Ispod sa moje leve strane vidjet ćete pripadnika vojske. Nećete ga vidjeti, pobegao je. Hola, amigo! Nemoj da bežiš, čoveče. Dobro, oni, to mi je policija rekla, oni generalno ne smeju da se snimaju i to, ali ispoštovat ćemo ga. I došli sam do samog ulaska u geto, znači bukvalno gore ovim stepenicima izlazite na glavni put, sa leve strane je reka i to je to. Que lindo! Serioso! Tutuni Čapa danas možda još uvijek nosi ožiljke prošlosti, ali više ne živi u njenoj senci. Promjena nije došla preko noći, niti je potpuna, ali je stvarna. Ljudi ovdje ponovo udišu vazduh bez straha, s nadom da su najgori dani zauvek iza njih.
Manga? Manga. Trip? Trip. Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje. A naredni dan donosi možda i najteži korak u ovoj dokumentarnoj potrazi. Odlazak ka ozloglašenom mega zatvoru Sekot. Bez dozvole, bez potvrde, bez garancije da ću išta snimiti. Samo put koji vodi pravo ka srcu sistema koji je srušio banditske imperije. Imam taksi vozača koji je pristao da me tamo odveze. I kameru koja beleži sve, pa makar ostao ispred zidina. Danas je moj posljednji dan u Salvadoru i odlučio sam danas da posjetim Sekot. I kako kažu ovde, to je jedan od najboljih zatvora koji je ikada napravljen. Mislio sam da ću imati sreće kao jedan poznati meksički youtuber, ako sebe ne smatram meksički youtuber, ali ovo je zaista ozbiljan lik. On je jedini snimio ulazak u Sekot i kako izgleda tamo život, ali sam onda posle, kada sam aplicirao i pokušao preko ovih lokalnih Salvadoraca da dođem do konekcije za sam zatvor, oni su mi rekli da, on je to uradio, ali samo zato što je lično prijatelj sa predsjednikom države. Tako da, nisam sigurno predsjednikov prijatelj i niti ga poznajem, tako da verovatnoća da ću da uđem u Sekot je 0. Bez obzira na sve moje napore koje sam uložio pre samog dolaska ovde da pošaljem razne stvari i materijale kako bi mi odobrili da napravim tu celu priču, ali nema veze. Bitno da sam ja danas krenuo nepoznato, odnosno krenuo sam sa ciljem da snimim taj zatvor. Međutim, ima 4 nivoa zaštite, odnosno 4 zone koje su oko samog zatvora, tako da sigurno do nekoliko kilometara od zatvora neću moći da priđem. A zašto sam ja danas krenuo, ne znam. Zato što možda verujem da ću uspjeti nešto da snimim ili ne, ali imam dovoljno ludnog vozača koji je pristao da me vozi tamo i kaže možda ćemo moći nešto i da uradimo. Poneo sam i dron, pa ćemo da vidimo šta će biti od toga. Svakako danas je moj posljednji dan u Salvadoru, tako da sam odlučio da idem na slepo pa šta bude. Definitivno sam prerano tragao za ovom pričom, jer samo nekoliko meseci kasnije mnogi autori dobili su pristup zatvoru. Ali sve ima svoje. Oduvek sam išao težim putem i ne želim. Držat ću se njega. Mauro. Hola. Mario Mauro? Mauro. Mauro. Sí. Sekot. Sekot je danas bitan za ceo Salvador. Da, odlična ideja predsjednika Bukelea. Promenio je celu sliku zemlje i izborio se sa kriminalom i delikvencijom. Excelente idea que tuvo el presidente. Sí, sí, sí. Pero ahora no delincuencia como antes, no. Danas toga nema. 98% feliz. 98? Podría decirte. Ne, 98% njih je zatvoreno. O, pa to je neverovatan podatak. To su kriminales? Ko je uglavnom u Sekotu? Los peores. Jefes de pandillas. Tamo su najpoznatije vođe bande, šefovi na vrhu hijerarhije i najteži prestupnici iz obe bande, i MS-13 i grupe 18. Pre par godina su se borili za teritoriju. Ahora je Sekot juntos. Es loco, Da, danas su zajedno u zatvorskim ćelijama. Kakav potez, na granici ludila. Todo el sistema es eléctrico. Es una cárcel de máxima seguridad. Sve u zatvoru je na dugme, jedan od najviših stepena zaštite na svetu. No podemos entrar. Pues no creo. Znači nema šanse da uđemo. Ne verujem. Podemos con dron? No. El gobierno tiene. A dron? Ne, samo država ima pravo na to. Pero tengo dron. Ok, no sé si tú puedes llegar hasta. Ali poneo sam dron. Ne znam, probaj, zavisi koliko daleko možeš i smeš da letiš. Te digo acá, puede ser hasta allá y tú puedes estar con el dron. 10 kilometros? Tendríamos que intentarlo. Ok. Para ver dónde te permite. Aha, ok. Ovo je dovoljno lud da možemo podignemo, kaže možemo prilike na neki 10 km da probamo pa da vidimo šta će da bude. Kriminalci jesu u zatvoru, ali strah je dalje prisutan. Tú podías ver quién era, pero ¿qué te tocaba? Ver, oír y callar. Ljudi čuju i vide svašta, ali zbog straha za svoje porodice ćute. Sí. Era tu familia,
Y entonces para nosotros, ser humano, la familia es importante. Yes. Da, ovde je definitivno ono što sam i sam zaključio dok sam išao da snimam po ovim getima, da oni ne žele da se snimaju i svaki put kad vide kameru beže zbog toga što se plaše da će jednog dana neko to videti i bez obzira što su svi ti okoreli kriminalci, svi su u zatvoru u Sekotu, međutim i dalje se plaše s obzirom da misle da postoje još neki koji su na slobodi, koji će vremenom kasnije ojačati i na taj način moći da im se osvete za bilo kakav oblik neke priče sa strancima ili govora protiv njih. Tako da, kao što je on rekao, njima je ovde porodica sveta, njima je porodica ovde sve i oni nikada ne bi dali nekakav intervju ili bilo šta ako bi na bilo koji način ugrozili svoju porodicu, što je sasvim normalno i način na koji bi svako trebao verovatno da reaguje u takvoj situaciji. Stajemo ubrzo. Zatvor Tekoluka je bitan za celu priču pre nego što je napravljen Sekot. Snimanje je trajalo dok me stražari nisu videli sa kamerom i udaljili me. Samo par kilometara dalje je skretanje za Sekot. Nema prolaza i nema snimanja. Ali bilo je jače od mene. Por la seguridad que hay, entonces ya te imaginas que es algo muy de seguridad, entonces tiene Sí, mucho, ¿no? Ovo je kamion koji nosi hranu u zatvor. Para comer. Sí, ellos son de Serbia. Oni su iz Srbije, prave dokumentarac o bandama Salvadora. A probar si hasta donde se podía entrar. Ajá, eso ya es que no desconocíamos eso, entonces si tiene eso. Una carta ahí. Y ahí ya con eso ya más sad ih snimam na Kvarno, pasaporte i to. okrenuo sam kameru pa da vidim šta će da bude, čekam samo dozvolu da nas puste da snimimo ovde samo malo nešto i to je to. Ovde je uvijek ovako napeto. Za sve se čeka odobrenje i oni sad moraju da pozovu nekoliko brojeva da bi dobili zapravo odobrenje da je snimam ovde. Solo la entrada aquí, o sea, para adentro. Mauro pokušava na sve načine da im objasni da nećemo da ulazimo, mislim ne možemo, ali vidjet ćemo šta će biti. Pričali smo sa nadležnima, ne možete da snimate zatvor. Ne sme zbog sigurnosti. Ajá, sí. Que no es permitido. Ok, no se puede. No se puede, ¿no? Con el jefe. No es permitido grabar por seguridad. Ajá. Sí, se tendría que ser ya a lo lejos, solo decir esta es la entrada. Allá, ver, en la principal, en la calle. Ah, sí, pero aquí no. No, aquí no. Exacto. Solo para carretera, para esta. Exacto. Donde está el carro, tú te paras y aquí a la izquierda. Ok, amigos, muchas gracias. Razumem i u potpunosti poštujem pravila, ali i dalje se nerviram što sam 2 meseca ranije poslao zahteve, a nisam dobio nikakav odgovor. Ok, muchas gracias. Entonces sí, mejor preguntar. Ajá. De allí, por donde la entrada, sí. Solo que vean los bonos y toma la foto. Exacto, solo estar ahí. Aquí esta es la carretera que accedes al centro penal y todo. Ajá, de allá. Donde está el chalet de la señora. Ajá. Va. Ok, gracias. Muchas gracias y gracias. Gracias. Ovde je sve mnogo komplikovano. Es muy delicado. Es muy complicado. Vidjeli ste, dalje ne može. Kako za koga? Posle toliko godina rada morate da pronađete načine da u nekim situacijama kada nije dozvoljeno snimanje, eventualno pronađete način da snimite ono zbog čega ste došli, tako da
Ovo je moj snimak na Kvarnu sa okrenutom kamerom na dole. Nisu vidjeli da sam upalio kameru, tako da sam dobio otprilike nekih minut i po snimka. Nisam ništa želeo, naravno, ovdje ne može da se uđe. Ovo je samo jedan od 4 punkta koji se nalaze do samog zatvora. Svaki je udaljen po par kilometara jedan od drugog, tako da do samog zatvora odavde ima oko 10 kilometara. Poenta moja nije bila sad da prođem sad tamo i da snimam, nego sam samo želeo da ih pitam, da mi objasne te nivoje sigurnosti, međutim oni nisu to dobili odobrenje, videli ste, zvali su razne šefa, međutim nisu dobili dozvolu ni za to. Ja sam sam sebi dao dozvolu da snimam na Kvarnu, tako da eto, to je sve što sam mogao. Inače, koliko je velika sigurnost ovog zatvora govori podatak da na 10 kilometara odavde, kao što sam rekao, se nalazi zatvor, govori podatak da mobilnog signala uopšte nema. Blokiran je, tako da se sprečava bilo kakav uticaj iz spoljašnje sredine za eventualno one koji su zatvoreni u Sekotu, mada to je ravno nuli. Čak i 10 kilometara dalje od samog zatvora nema mobilne mreže, blokiran je signal, što vam jasno govori o njegovoj sigurnosti. Moja jedina šansa je dron. Dron mi je trenutno u vazduhu, tako ću morati brzo. Sakrio sam se ovdje u lokalni park kako bi snimio Sekot koji je bukvalno na par kilometara dalje. Podigao sam dron i otprilike vidim ga. Ajmo, idemo. Uletao sam u neku crvenu zonu i piše da mi dron nije stabilan na toj visini, ali nije ni prvi ni posljednji koji će možda da završi svoju karijeru negdje, ali došao sam da snimim Sekot i tako će i da bude. Aha, evo ga. Sa leve strane se nalaze solarni paneli koji su oko čitavog zatvora koji opskrbljuju ovaj zatvor energijom. To je sve što mi treba. Čekaj, imam malo zoom. To. Sad kvalitet snimka neće biti onakav kakav sam ja mislio da će da bude. Ali dobro. I ovo je nešto. Nisam ni mislio da ću i ovoliko uraditi. Evo, vrhunski kadar. Sad pogledajte u kakvom je on okruženju. U neverovatnom okruženju punom zelenila. Rekli biste kako divno mesto za život, međutim svi 40-50 hiljada okorelih kriminalaca verovatno ovo zelenilo neće vidjeti do kraja života. To je to. Sekot je bio kraj puta za mnoge, a presude sprovođene po kratkom postupku. Iza mene je jako bitno mesto kada je u pitanju borba protiv kriminala. Nalazim se u gradu koji nosi naziv Tekoluka, koji se nalazi bukvalno na svega par kilometara od Sekota. Naravno, do Sekota ne mogu da dođem, ali ovdje sam uspeo da dođem. Inače, na ovom mjestu su svi kriminalci koji su uhvaćeni u toj velikoj akciji policije i vojske dovođeni i bukvalno ekspresno osuđivani na uglavnom doživotne robije. Za ovih nekoliko dana prošao sam kroz naselja u kojima nekada niste smeli ni pogled da podignete. Sedeo sam s ljudima koji pamte kako se život svodio na preživljavanje i slagao priču deo po deo o jednoj od najmračnijih epoha Latinske Amerike. Ali ovo nije priča o bandama, već o zemlji koja je preživela, o narodu koji je godinama živeo u tišini i koji danas, uprko svemu, ponovo šeta ulicama svog grada. Bez straha, sa sumnjom, ali i s nadom. Zatvori su puni, a ulice prazne. Pitanje koje ostaje nije da li je sve gotovo, već šta dolazi posle. Ovo je kraj mog puta kroz Salvador, ali za mnoge ovde to je tek početak nečeg novog. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u.